Dobro večer. Najpre da se zahvalimo naratorima i za umetnički doprinos da se zahvalimo Jovanu Stojanoviću. Takođe i Danici Stošić. Najpre ćemo dodeliti nagrade takmičarima u mlađoj grupi. Za najbolji grupni nastup na muzičkom festivalu, stručni žiri nagrađuje Bojanu Senić i Emiliju Mitrović. Za najbolji scenski nastup, žiri nagrađuje Irinu Milojković i Vanju Dončić. Specijalna nagrada žirija ide Anastasiji Petrović. A osvojeno prvo mesto ide Katarini Komanić, Jeleni Zdravković i Aleksandri Petrović. Molim vas da... Nastavljamo sa dodeljivanjem nagrada. Za najbolji scenski nastup na muzičkom festivalu stručni žiri nagrađuje Emiliju Simić i prateću plesnu grupu. Specijalna nagrada žirija ide u ruke Sanje Šuvajac. A pobednik ove takmičarske večeri osvaja prvo mesto, to je Mateja Vidić. Malo nas zastavljati i posjećati s jednom pobedničku pesmu. U mojim venama kreće njenog otroka. Ja sam Matija Vitić, dolazim iz Odvenje, iz škole Radomir Lazić. Pa, za početak vam se zahvalim. Ja inače završio sam muzičku školu Božidar Trudić u Smederevskoj Palanci. Zadovoljan sam jako prvom nagradom. Inače, ja volim ovakvu vrstu muzike, posebno parni valjak. I nekako, to je bio vrlo brz... Brza odluka, da. Pa je zato što volim dosta parni valjak i bukvalno sam trebao da izaberem pesmu dana za sutra. I izabrao sam kako se pokazalo dobro i eto, to je... Pa planiram dosta se bavim muzikom, ja sviram saksofon. Tačnije završio sam muzičku školu i sviram saksofon. Dosta mi znači nagrada, ovo je prvi put da sam dobio prvo mesto. Dobio sam skromnije malo nagrade, ali eto, prvo mesto je jako... Zdravo, deca su divna, ove večeras je pobedio momak iz Azanje, iz škole Radomir Lazić u Azanji, mislim da je zasluženo pobedio, sad mišljenja su različite, ali po meni mislim da je zasluženo pobedio, ja mu želim dalje uspeha u školovanju pre svega, a ako bude našu sreću u muzici, neka tavu nastavi. Prošlo je ukupno u takmičarskom delu 28 takmičara, što se tiče revilnog, oko 100 dece je prošlo, grupice naše škole i svima njima sam zahvalan i svi su oni podjednaki ovde bili ove dve večeri.